Da, Haide. super. Ia să Bine, dorim ala aici podul cu noi. Ai să te bine. stomac te iodis. Doamne. Ah, eu te fi să accept să veniș. Haide, Miona. Aș că cu City, Da. tu ești la cotis, se zapală. Ai mi a pomoz. Ai sunt cervena, nu sunt cervena. Da, sustrat. A to ve ce prezie posle u. Da, ce se stoși dar și mă. Da, mi-ți știu bele țărtițe că oi, nas toma. Sunșan. Mitja, što imaš tri crtice od sunčanja? Imaš tri crtice bele od sunče. Ne, ispravi se. Sada ostavlja na čemu srce da se raduje. Pet godina voljena. Na sada ostavlja na čemu srce da se raduje. Sopali smo se danas, malo smo se baš osunčali. Ljubav je. Iva, valjda neće niko da se vraća na ono što sam rekao, pogled i to. To. Moju vezu s njim, svaki pokušaj. Da kažem, on je taj. Stežu me te ruke njegove. Voli stara ljubav, kada se u mraku pored njega budim, kao da sam sama. Ne vidi, boli, boli. Nije zato, sad će da zvrišti, sam da vidi. Da na miru žalim i sama. Nemo nama, boli stara ljubav. Ljubav ja, to ne. Tebe. Ja, zar ne vidiš oko moje, ta, šta nam to životir? Ja tuđe usne ljubim, a ti pod kožom si mi ostao za sva vremena, a ti kraj druge spavaš. Ja, neverna. Femisan, znam. Odavno. Da, samo puči, dobro jebote, pušti ti mene kada ja ne znam. Možda. Preobraka. One noći viski s votkom pomešam. Dođi opet kad poželiš da mu budeš neverna. Pijem suzu iz dajicu, doma sreće u njoj piše. Taram, taram, tvoju Super, super. Super, tamo da riješi što prije to. Nudiš mi zvezde, ali ja živim svoju. Nudiš mi sve što ljubav se zove. A znam da ne... Tako da nećeš te... Stali si kod mene, zavolela. Čemu li to nisi odolela, sudbina je moja, od tvoje sreće daleko. Pa kaže. Sipaj bre u čašu. Moje, nađi novu ljubav, novo nebo. I niko. I niko neće znati šta je s nama bilo. Zašto ti srce pati, a ja ću da pijem. Ja ću da živim. I ti donesi. Ja ću da živim. Ovo je život svoj kako moram. Hoću matriku. Kakav si čoveč? Ajmo, ajmo ovo neke vesele pesme što si se uhvatile za te.
uzmi. Čekajte, samo mrvicu sipam, lada, ne mogu tamo, neću. Ču smatriti. Jona, ti dogodiš sam čas. A pusti ti me. Sada ti rekao. Ajde dalje. Kapkiće u okean, za kafanu na Balkan, koga briga ko noća splače. Ono brendu u manjim popom, ću ugosti viku. Ajde grlicu. Brendu, ne pocrnile ti noge. Braćo! Volim te, jer znaš da ću ti. No, pocrnile noge. U ta suda vremena i ti si se umorila, druže. Kap kiše u okeanu, za kafanu na Balkanu, koga briga ko noće splače. Sipaj, nek boli još jače. Ajde, što si to u meni našla? Moja tužna grlice, što su drugi za mene? A sledeća pesma nije moja da znam. Da za tebe su ulice, tebi treba neko snažan, neko jak i siguran, a ne čovek kao ja. Moj života umoran, nije tebi noćas mesto u mom hladnom hodniku, da bi došla do mog srca. Ne znaš tajnu lozinku, tebi treba neko snažan, neko jak i siguran, a ne čovek kao ja, a ne čovek kao ja. Za jednu noć kraj mene ti bi dala ceo svet, a ja svet, sve što imam za tvojih 25. Za jednu noć kraj mene ti bi srušila svoj let, a ja ni onda ne bih imao tvojih 25. E, molim te, samo mimo još ono, da me nije redom bi sve kafane pro. Da me nije, da me nije redom bi sve kafane propale. Otpomena Mima nije moje da znam. Hajde, Mima. E, znaš Mima tu pesmu? Ljubavi! Nije moje da znam. A gde je tu moj znoj? Kako ne znaš? Da bom da umra na njoj. Nije moje da znam. Ti grešiš, a grešiš. Koga voliš ne znam, da. Ne znam, nemoj to što ne zna niko. Ljubavi i noće pročita. I zauvek ostaćeš ti. Sve što imam. Ajde, Mimo, otpove nam tu pesmu. Varaš, zaboravljaš na nas. Al crna oka dva da i gledaju u vas. Između tebe i nje, i kada sami ste, nešto moje je, ruke da odgurnu te, i usne da ujedu te. Ljubavi, a gde je tu moj znoj, da Bog da umra na njoj, ti grešiš, a greh je moj. Ljubavi, i noć će proći tam, i zauvek ostaćeš ti, sve što imam i nemam ja. Sve što imam i nemam ja. Varaš, zaboravljaš na nas, a tišinu tu razbit će moj glas. Pa, ma laži sebe, laži nju, al nešto moje je, i noća s vama tu, ruke da odgurnu te. Usne da ujedu te. Ljubavi, a gde je tu moj znoj, da Bog da umra na njoj, ti grešiš, a greh je moj. Ljubavi, i noće proći ta, zauvek ostaćeš ti, sve što imam i nemam ja. Otpevaj nam Mima pesmu, ono, a meni lepše je, on je tu, ne, on je tu da mi na svetu, to. Znam i ona. Ajde, ček.
Čekaj da zapali da nam otpeva tu pesmu. Kakva je to stvar? I Draža. I Draža nije s tobom jedna noć, nego s njim godina sto. Si stvarno ne znam ni gde bi mi bio kraj, s tobom bar znam da je dno. E sad to moram niže, moram niže lepo. Kakva je to stvar? Jo, ova voda je topla za kupanje, kunem ti, topla. Ajde knjigu razloga, je okej. Tako mi malo treba da te prezirem, još mnogo manje da ti se ne opirem. Odeš li, to mi je gore od ljubavi. Hiljadu razloga je dovoljno dobrih da bih mrzela te u ovim noćima bez duše koja plače za nama. Hiljadu razloga je, ja tražim jedan da bih volela te, pa makar bila anđeo, sama na stubu srama. Šta? Jesam, ali moguće si? Da si... Bože, mi se ču. U suprotnom smeru, aj to. Ne, what? Kako ne znaš? Ma nema. Ovo mi ima i ovo ajde, mogu sad. Kuća, noć se kuća. Obožavam. Kako? A... Ceh! Ceh! Na papiru sve je podvučeno, srce utučeno. Tum! Tu! Crno na belo, svaka laž prevara, tu je do brdo para, za vremena dobra stara. Hoćeš se za mlaku spasti, noća skuća časti.